Nemanje, poštovanje. Lijepo poštovanje. Bog pomogao i dobrodošao u našu baštu na Košutnjak i hvala na želji da razgovaraš sa nam. Hvala na pozivu. Prije svega, opet da se izvinim ko bude slušao, zamolio sam da budemo na ti, pa ćemo biti na ti kroz razgovor, da opet ne bude da nismo učitivi. Voleo bih da mi kažeš nešto o tvom odrastanju i o tome kako si došao do ovog današnjeg poziva i do te želje da veru prenosiš na način na koju prenosiš. E pa, onako, što se tiče tog dela ovog našeg razgovora, mislim da je vrlo jednostavan. To sad onako, pogotovo što se otac upokojio skoro, on je pravoslavni sveštenik, mislim i dalje je. Nije ovde trenutno sa nama, ali dakle i dalje jeste. Tako da je to negde prirodno. Mislio sam negde u nekom momentu da ipak neko odrastanje u parohijskom domu na Karaburmi, da je to bio neki normalan put, da kažem, i vrlo logičan. Međutim, eto, rođeni brat Aleksandar nije izabrao taj put prosto, pa sam onda mislio da to neko ipak neki lični afinitet, da je to možda neka prosto unutrašnja želja, poziv. Međutim, evo sad baš kako se otac upokojio, vidim da u stvari je to zaista jedno ipak opredeljenje našeg oca koji je zaista čitav život sebe dao za crkvu, i da je to nekako moralo da dođe kad tad, eto, kod mog brata možda u neko poslednje vreme, a kod mene, eto, je neki zajednički dogovor bio da upišem i srednju bogoslovsku, da završim teološki fakultet, i onda negde se prirodno i pojavila želja da se oprobam kao nastavnik verske nastave u osnovnoj školi, i negde vrlo brzo, mislim čak posle prve nedelje, sam shvatio da je to i ako Bog da, ne menjam. Ali volio bih malo da razgovaramo koji su to uticaj, kako to izgledalo kada ste bili, da kažem, dete, šta vas je tu privlačilo, jer iz prostog razloga vi ste kažete negde je prirodno, i možda je prirodno, da kažem, uopšte u tom nekom poimanju, da dete automehaničara bude automehaničar, da dete pravnika želi da bude pravnik ili lekar, ali negde bogoslužitelja, i kad se priča o veri, negde dosta je pomena danas da je to možda nametanje, da je to da ipak treba pustiti dete da samo odluči. Kako vi gledate na to? Kako ti gledaš na to, izvini? Pa, baš ovo što sam rekao malo prije, dakle, kad sam rekao da je bilo prirodno, ne iz razloga što je otac sveštenik, nego iz razloga kakav je sveštenik bio. Dakle, zaista je negde, naravno, svako će hvaliti svog oca, nije to, ali zaista je, sad kad onako vraćam malo film unazad, na jedan neverovatno nenametljiv način i na jedan onako prirodan način se dočio Evanđelje, i negde stvarno je to u stvari njegova zasluga, naravno na prvom mestu našeg Gospoda, koji je to kroz njega učinio da se to kod nas usadi. Naravno da dečak sa 14 godina ne može baš konkretno da zna šta će voleti i šta bi voleo i čime da se bavi, tako da taj upis u bogoslovije bio više negde tehnički, taktičke prirode i zajednički dogovor, ali eto, hvala Bogu, to se kasnije na fakultetu, pa i početkom samog predavanja i druženja sa decom u školi pojavilo kao zaista, eto, pravi izbor. Mislim, na prvom mjestu hvala Bogu na tome. A taj osjećaj je konstantan, da kažem, prati vas kroz ceo život. Osjećaj za veru. Nije bilo bunta nekog u pubertetu i to? Pa bunta možda u tom nekom srednjoškolskom periodu, ali sam koncept bogoslovije, koji je internatskog tipa, nije baš toliko dozvoljavao taj bunt da tako ispliva na površinu. Negde se tu vjerojatno pojavio inat, ako smo već upisao tu školu, mogu slobodno da kažem u množini, misleći na svoje prijatelje, zajedno smo završavali, da je to bilo, ako smo već upisali, onda ćemo završiti. E onda negde taj trud i taj neki rad, ta želja u stvari da se to nešto dovrši i da se završi, pa makar možda u nekim momentima izgledalo da nisi za to, ili da je preteško, ili da nema poentu, da je ostala sam odnos vere, to jest odnos prema Bogu, je prosto jedno kretanje. I to kretanje nije samo da li je trčanje, da li je kretanje na posao, dakle, kretanje ka Bogu, dakle, to je celoživotni proces. I naravno da će zavisiti od toga koliko čovjek spreman da sebe
kako ja to volim da kažem, to pričam i sa decom, da poništi, to je da stavi na jednu nultu tačku, da bi mogao zaista onda gospoda delo. Mislim da je to, da bi to trebalo da bude naše zajedničko celoživotno opredeljenje, da sebe dovodimo neprekidno u tu nultu tačku da bi gospod mogao zaista da deluje. Da li sam to uspeo? Naravno da ne, ali eto, postoji jedna želja za tim i mislim da jedino tako može da ostane i ta taj žar, da kažem, koji tinja onako i naravno u odnosu prema poslu, to jest pozivu kojim se bavim, a to je druženje s decom i predavanje te neke pravoslavne istine. A možeš još malo pojasniti što je nulta tačka? Pa nulta tačka je zaista ono što, eto, i kroz ove vaše razgovore sa raznim predavačima, to ste naravno već i čuli. Dakle, moje doživlje te nulte tačke jeste da čovjek zaista mislim da mora da poništi sebe. Dakle, ne da ide protiv sebe, nego da zaista samo u toj tački, toj nultoj, čovjek može da bude ono što zaista jeste. Mi, naravno, čim uđemo u ovaj svet, ta nulta tačka ne prestaje da bude nulta, jer prosto živimo u ovom svetu koji je na pogrešnim osnovama i samim tim mi gradimo jednu priču koja nije ona realnost za koju smo stvoreni. Dakle, može to se da zvuči malo onako filozofski, ali zaista verujem da postoje dve realnosti. Dakle, jedna je realnost ona sutrašnjeg praznika koji ćemo eto proslaviti svi zajedno, vaznesenja Hristovog, gde je dakle ljudska priroda uznesena i sela sa desne strane Oca, zahvaljujući Hristu. To je realnost koju bi trebalo da budemo svesni, koju treba da svedočimo i naravno da živimo. A sve ostalo je druga realnost koja je suprotna od ove. Dakle, doći do te realnosti može samo ako se ova realnost poništi. Da li to može na silu? Ne može. Da li može nekim ličnim trudom? Takođe mislim da ne može. Mislim da samo ako čovjek se prepusti. Da bi se prepustio, čovjek mora zaista da živi sjedinjen sa Hristom, ali zaista sjedinjen. I fizički i duhovno. Sad, kažem, celoživotni proces sad možda zvuči komplikovano, ali je zaista vrlo jednostavno. Jasno, jeste jednostavno. Vrlo jednostavno. E sad, drago mi da ste pomenuli vašeg oca i sam sam hteo da postavim neko pitanje. Ja sam radio možda pre 2 godine intervju sa tvojim bratom, Aleksandrom. I znao sam da vam je otac, jel te, prota, sveštenik. I, nažalost, nisam znao ništa o čoveku do sad, do ovih društvenih mreža i to kad se upokojio, pa se onda preko Aleksandra video nešto, pa onda sam po prirodi znatiželjan, pa sam pogledao još nešto, veliki čovjek dosta. Da. E sad mene, negde je to, ne mogu setim ko je govorio dalje, isto upokojeni otac Momo, govorio o tome kako, ne znam, pekar radi ceo život i on ima neku meru, prodao je toliko hleba, nahranio toliko ljudi, automehaničar možda je popravio, a šta je mera jednog sveštenika? Da, dobro pitanje. Pa, znaš kako, mi u porodici definitivno, Aleksandar je to lepo rekao, kaže, nismo imali oca, imali smo više brate i prijatelje, stvarno je to tako bilo, jer prosto celog sebe je dao služenju drugima i crkvi, to nije sad kao neka ono, floskula, pa kao ajde sad to tako dobro zvuči, nego to tako bilo, prosto mi smo to tako živeli. Ali sad evo kako se upokojio i ljudi koji nam se javljaju i koji dolaze i s kojima se susrećemo, definitivno je im je značio. Naravno, značio im je kao eto, provodnik nekako do gospoda i zaista je to onda možda mera neka, da je to možda bio dobar put baš onoga što sam rekao, da čovjek poništi sebe da bi se dao drugima. A da li on toga bio svestan, na kraju kraja mislim da nije ni važno. Ako je, i eto, meni sad kao veroučitelju nekom, da li mi je važno da znam da deca zbog mene, po znacima navoda mene, naravno, dolaze u crkvu, zavolili su Hrista, zavolili su bogosluženje, liturgiju, pričešćivanje, post, dakle, ne može da bude satisfakcija, zato što satisfakcija može da bude ako shvatim da sam ja uspeo sebe da unizim što više moguće da bi se otvorio za gospoda. To je jedino. Da, to sad teo kažem, jer mislim da što smo bliže toj nultoj tački, to manje znamo koga smo mi gde gurnuli, ka čemu. Jeste. I ne treba time da se bavimo, jer to zaista može da dovede do one kontre, a to je da čovjek bude samo zadovoljan i da misli da je nešto do njega, a naravno da nije. Pa sad za vikend smo baš govorili, pa možemo i o tome nešto da čujem i vaše mišljenje o tim autoritetima i koliko su nam značajni neki autoriteti, onda se ja pozvao na to, na
na litiju koja se, jel te, dešava sutra na Spasovdan i na zdrave autoritete. I mislim da je jedini zdrav autoritet onaj koji nas gura od sebe, ka Hristu. A autoriteti negdje ovaj danas ili nas vezuju za sebe ili na, u gorem slučaju nas guraju pod noge. A mislim da zdravi, pravi autoritet, kakav bi trebao da bude neki svešteno služitelj, on nas gura samo od sebe. Da. Da, to je opet mora da bude jedan nesvjesan proces, mislim. Ne možete sad da nekoga guraš namjerno od sebe, prosto odgurnućeš ga. Ne, u smislu da ne vezuje za sebe da, kao da, neki jasno, guru jasno, ili ne znam pa jasno, šta. Ali to je sad, da, kod nas je to vrlo problematično. Mm. Pogotovo što imamo tako pojam duhovništva, ispovesti, to je vrlo klizav teren, onako, ali ja nemam stvarno pravo da pričam o tome. Jedino što znam i što smem da posvedočim jeste da mi imamo jedinu zapovest koja nam je data od Hrista, to je da se okupljamo u njegovo ime, da pijemo njegovu krv i jedemo njegovo telo, tako da u tom smislu to je jedino što bi trebalo da ispunjavamo. A onda ako čovjek zaista tome priđe na taj način da je to zaista prepuštanje, onda može da očekuje da Gospod krene da deluje. Bez toga sve je opet neka vrsta autoriteta. Da li je to neko ko je svestan da je autoritet, pa hoće na taj način da ne bude ili obrnuto? Jasno. E sad, ne znam da li si imao prilike da čitaš Virgilija Georgijeva? Ne. Odlična je knjižica, nema još uvek, ono, ja sam kupio antikvarnici, ali mislim da su neko otkupio prava. Virgil Georgijev je sin sveštenika koji je na kraju i sam postao sveštenik u Francuskoj, jer si prognan iz Rumunije. I on tu dve stvari ima za koje se ja hvatam, a sad mi je zanimljivo vas, tebe da pitam, jer si sin sveštenika. I on je tu kao mali opisuje prvu sliku svog oca kako ga je susreo tog sveštenika i kako je njegovo bilo zaprepašćenje kad je čuo da ga i drugi zovu oče, a on se ljutio jer je želeo da njegov otac bude samo njemu otac. da li je bilo tako nešto? Pa dobro, mi smo stvarno odrasli smo pored crkve, tako da u parohijskom domu nismo imali vremena da tome razmišljamo jer je bilo kao na autobuskoj stanici, stvarno, da, vrlo prometno. I prezime nam je Protić, tako da svu trojicu su nas u nekom momentu zvali Prota. Tako da kad zvoni telefon, ne znamo kog Protu traže, da li drugari iz osnovne, da li sveštenika, ali nismo imali taj neki osjećaj toga. Definitivno smo shvatili negde u tom nekom odrastanju da ne možemo, da imamo oca kao što to smo viđali kod svojih drugara, s kojim može da se deli neka možda intima ili neka privatnost ili nešto što se događa privatno u životu ili u školi ili ovako onako. Dakle, bilo je previše usmereno samo ka crkvi i tome. Dakle. Ali opet u nekoj slobodi, naravno. Ne... Jasno. Sad isto ima tu citat koji ja, pošto sam pokupao par tih knjiga pa sam poklanjao sveštenicima i izdvajao sam taj citat kao posvetu, gde je svoj sin, to jest sin od tog sveštenika, žali svog oca jer vidi da se on muči, da on ide, da on stiže, da sa parastosa na ne znam, pričešćivanje kod bolesnika, a drugi ljudi to ne cene i onda on kaže svom ocu, pa i ti si čovjek, treba da odmoriš. E sad mi se dopao taj citat gdje on kaže svom sinu, sveštenik nije čovjek, nego žrtvovanje čovjeka pridodato žrtvovanju Bogu. Eto, to je sveštenstvo. Da. Koliko je to sad zapravo teško vama, nebitno, vi niste sveštenika, ali koliko mislite da je bilo kom čovjeku danas, civilu ili monaku ili bilo kome, teško da živi bez ideje o nekoj naknadni za to što je radio. Da. Pa znaš šta, ja često kažem da bih volio da imam neki skener, neko što mogu da presečem, da vidim da li sam u crkvi zato što očekujem neko dobro u ovom svetu ovde. Da li sam u crkvi, da li radim ovo što radim, zato što možda čak očekujem i tamo, jel, platu u Carstvu Božijem, a opet i to nešto ja tebi, ti meni. Jer mi zaista mislim da jeste sa Gospodom, da bi trebalo da bude odnos ljubavi, kao što je to, ne znam, u braku, kao što je to sa majkom, ocem, decom, da je to jedini pravi i ispravni način. I mislim da je jako teško.
opet moram svratim na onu nultu tačku gde mislim da samo u toj nultoj tački postoji taj iskreni odnos sa Gospodom, gde nema ja tebi ti meni, nego prosto ljubav i ne očekujem ništa. Nego zato baš je lepo da te volim i to je to. E sad, kako doći do toga, opet moram da to ću ponoviti sigurno u našem razgovoru jedno bezbroj puta, jer mi je to jedina misao, jedini način koji nekako doživljavam da je realan i moguć, to je ta nulta tačka kada čovjek stane ispred čaše i kada svesno otvori usta prihvatajući ono što uzima. Naravno, mislim na čašu liturgijsku. Taj moment, to je ta nulta tačka. Već posle toga ona ulazi u ovu realnost i to je onda već nešto drugo. Bukvalno sam isto izgovorio ono pre možda mesec dana i ta misao mi dalje drži, da duboko verujem. Neko me pitao kao šta je tebi cilj u životu kao neodgovornom čoveku i ja sam rekao da mi je cilj negde da budem svetac. Legitimno imam pravo na taj cilj. Vrlo. Zato smo stvoreni. Onda sam dalje razmišljao da upravo to što sam ti rekao, da tu milisekundu u trenutku kad se ja pričestujem, ja zapravo jesam svet. Da već sledeće milisekunde sa mojim pomislima, ja to sve anuliram, ali u kontrasmeru. Nisu samo pomisli, nego prosto postojanje u ovom svetu. Ne moraš ništa da pomisliš, samo ovo disanje ovog vazduha i učestvovanje ovoj realnosti je to. Evo, danas sam baš, sad sam došao sa časova, pa pričam sa decom danas u vezi sa sutrašnjim praznikom. Kako čovek koji je rođen na planeti Zemlji, da shvati tu realnost, da imamo mogućnost da sedimo sa desne strane Boga Otca. A to će se sutra dogoditi. Dakle, na sutrašnji dan je Hristos seo kao čovek, vaskrsli čovek, Bogo čovek, naravno, sa desne strane Boga Otca. Mi, sjedinjeni sa Hristom, imamo tu mogućnost. Dakle, to je stvarno neverovatno. Jedan mali čovek, koji zaista jeste mali u odnosu na ceo univerzum i na sve stvoreno, je u stvari toliko veliki. Ali, samo u toj tački. I ni u jednoj drugoj. Pa da, ali opet ništa sam nešto razgovarao, ne mogu setiti sad već sa kim od tih sveštenih lica, možda sa ocem Petrom, nisam siguran, o tome kako je nama danas i malo, mislim ne malo, nego mnogo lakše, jer mi ne moramo da verujemo u vaskrsenje. Mi znamo da je Hristos vaskrsao, dok apostoli su morali da mu poveruju na reč. Da. Jeste. Mada, pazi, sad realno onako pričamo, ko od nas živi vaskrsenje? U smislu, mi i dalje imamo utisak da čekamo ponovo da Hristos dođe, pa da ga opet ubijemo, pa da opet on vaskrsne, da bismo mi. Dakle, mi sad ne da se bavimo, ovde je sad razgovor teološki, ali znaš i sam da i koliko si razgovora već obavljao, naravno živiš u crkvi, to je crkveno, liturgijski, da je liturgija i učestvovanje u liturgiji osmi dan, da je to izlazak iz ovog vremena i to već sada Carstvo Božje ko postajemo deo. To, dakle, mi živimo osmi dan, a mi se ponašamo ne da nije osmi dan, nego da prosto je to tek treba da dođe, a to je dobro, to je tu. Hristos je vaskrsao, smrt je pobeđena i on se vazneo i tamo je gde jeste i mi imamo tu mogućnost. To je jedino svjedočanstvo u stvari koje jedan sveštenik bi trebalo da ima kao liturg, dakle kao neko ko je na prvo mesto onaj koji liturgiše, to jest koji služi liturgiju, a onda zajedno i mi svi sa njima. To je jedino svjedočanstvo koje možemo. Iz tog svjedočanstva može da se rađa i neko dobro delo i da neka žrtva. Bez ovoga, sa ovim, ako se zameni, to mislim da može samo čoveku da nanese jednu ozbiljnu štetu. A volio bi sad, eto, kad smo kod toga da zapravo i ne živimo u osmom danu i da često govorimo o nekim vremenima boljim, lošijim, što kaže i otac Gojko, čini mi se da je on rekao to da nije Hristos došao ovde da donese neku novu ekonomiju ili neki novi zdravstveni sistem, niti su u njegovo vreme svi isceljeni, niti je bilo nešto baš svima bolje. I često je govor o vremenima. Juče sam razgovarao sa ocem Žarkom Uskokovićem koji je 33. godište. Ovo nešto se nije žalio na vremena. A njegova supruga, sad izvini malo dužim, ali da te navedem na pitanje, njegova supruga, sad kako je krenulo oko ovog virusa, pa 300 čuda, pa kao neki tu lekar koji isto bogoslužitelj, pa eto, vi ste rizična grupa, pa kaže, ja sam rizična grupa bila
41. kad sam se rodila, pa sam rizična bila grupa 71. kad je krenulo Hrvatsko proleće, pa sam rizična grupa bila 90. pa 99. pa sam rizična grupa, ne znam šta još napričam, ceo život sam rizična grupa. Kako ti posmatraš vremena u kojima si ti odrastao i sad ova vremena u kojem, evo sad, baš ovih danova deca, ne znam, valjda slave završetak 8. razreda, pa tu idu sa nekim bakljama, pa sa zastavom, pa je neko veselje i to. Razredni osmacima, pa smo imali razlike neke? Završili pek. Pa znaš šta, nekako ne mogu da to definišem, jer iskreno da budem, neki život u crkvi, prvenstveno ovo što pričamo, liturgijski život, mi se poprilično promenio. Promenio u smislu da je to nekako u mlađim nekim danima, možda sam shvatao kao neko, ne moranje, nego eto, neko zadovoljenje, neke forme. A danas ipak je to prva stavka u životu. Dakle, i onda sad, kad bi se vraćao sad na ono vreme, definitivno mi je drugačije. Ali vreme kao vreme... Ali ako izuzmemo to, samo, pošto je dosta govora kako ove generacije sad ovakve, onakve, kako je, pošto sam slušao isto, eto da objasnim, razgovor, ne znam, Vanja Kovic, pa pre toga Milo Milosavljević, i oni pričaju u svom odrastaju kao neko barokno vreme, kako to, lepo sve, i onda opisuju kako brinu za svoju decu. Pa je rekao, ali vi ste odrastali u vreme inflacije, u vreme rata, i opisujete to kao nešto lepo, samo što ste izuzeli taj deo da je to bilo u tom vremenu, a sad brinete, pa u tom smislu me interesuje kako mislim, gledaš na to. Da, mislim da isto. To, mi smo odrastali, Aleksandar i Ana Karaburmi, u ratno vreme, Karaburma, čuveno naselje u Beogradu po nekoj lošoj, naravno, reputaciji, tako da ne vidim da je neka velika razlika, zaista ne vidim da je neka velika razlika. Ako izuzmemo, pazite, mobilni telefon, internet, ok, pristupačnije je mnogo nekog lošijeg sadržaja detetu već u trećem, četvrtom razredu, mi to nismo imali, definitivno, to je možda neka razlika, ali, s druge strane, današnji deci je mnogo lakše zbog toga da dođu da saznaju neku istinu, u smislu nekog saznanja koje će možda koristiti za nešto u životu. Naravno da uz to mogu da pokupe i tonu nekog krša, ali ja ne vidim neku veliku razliku, stvarno. Da li je u odnosu na, ne znam, pre 50-70 godina, to ne znam, verovatno da jeste, ali u neko naše odrastanje, tu smo približni godina, meni ne. Eto. Iskreno sad. Ovako, kakve mlade ljude susrećete u školi? A dobro, ja radim u osnovnoj školi. Definitivno ono što... U smislu što... isto to govora da ono, generacije su sve gore, nikad gore, vreme... Pa ne, evo baš mi smo imali tu nazovi proslavu kraja njihovog osmog razreda i zaista to deca iz tog odeljenja gde sam ja, odeljenski starešina, zaista su me oduševili. Evo sad posljednji dan i izborom pesama koje vole da slušaju i odnosom prema svojim nekim obavezama i prema svetu oko sebe. Zaista, skupili smo neki novac poslednje nedelje za nekog dečaka da bi mogao da ode na neku operaciju i tako, to je bila glavna aktivnost. Zaista onako, tako da, mislim da smo mi ljudi skloni da preterujemo malo. Verovatno oni u onom vremenu su pričali kako ono njihovo vreme bilo katastrofa, oni tamo kako je njihovo vreme bilo bolje i tako, ali kažem, nekako opet se vraćam na onu i zaista ima veze s tim, ako se potrudimo da svakog dana kažemo sebi, evo, ovo je možda posljednji dan, da nije posljednji jer je osmi, jer je Gospod vaskrsao, onda možda stvarno se doživi negde da se možda i posmatra, kažem možda, ne da ja to tako gledam, nego da može da bude ipak optimistično. A kako tebi deluje sad, opet da se zadržim još malo na tim mlađim ljudima, koje su njihove stremljenje, koji su strahovi, kako oni vide, kako vide oni svoju budućnost, šta žele, kakva su ima stanja? Pa pazi sad, ova deca u osnovnoj školi... Pošto isto je to pomena da su ubijeni u pojam, da... Ova deca u osnovnoj školi, to je još rano da bi se to moglo videti kod njih. Definitivno, ovo možda o 7. i 8. razred, ima neke motivacije, međutim, ovo kažem, pričat ćemo, dogovorili smo se da razgovaramo malo i toj duhovnoj prizrenskoj školi u kojoj učestvujem, da sa susretu s tim studentima stvarno sam onako poprilično optimista. Zaista, toliko ima divnih ljudi, toliko divnih djeca da se prosto čovjek
posrami kakvi su i prosto da ti bude žao je što nisam ja bio takav u njihovim godinama, što nisam sad kao oni. To je stvarno tako. Naravno da svako vreme se on nosi neke razne izazove, zaista živimo u vremenu kad je sve obezvređeno, ali opet kažem, zamisli vreme kad je bilo zabranjeno da ideš u crkvu. Mi danas živimo zaista tu jednu privilegiju da imamo slobodu. Jas? Tog tipa. To je stvarno ozbiljan dar. Mislim, preko sutra može da se promeni, mislim, a ako ga sad ne iskoristimo... Jasno. A opet, sad me interesuješ ovo, pa ćemo preći na temu te letnje duhovne škole. Samo po sebi, hrišćanstvo, tj. Pravoslavlje je malo apsurdno, onako, ide mimo, da kažemo, koraka sa svetom. I negde, tvoj poziv je da pozivaš, kao i bilo kog, ili ne vidim razliku i mene koji idem u crkvu je isto da pozivam. A negde ono smo mi svesni, čitamo evanđelje sve, da je to malo stada, da će uvijek biti malo stada. Da. A mi i dalje pozivamo. Da. Malo onako kao neki uzaludan posao. Da, ne znam sad možda... Mislim, pričamo opet i o vremenu gde i moju generaciju i tvoju generaciju su potkačile neke brojke, neke statistike. Jeste, da. Ne znam sad kažeš pozivamo, pre možda da svedočimo. Svedočanstvo. Da, svedočanstvo, možda bolje nekako. Pa jeste definitivno malo stado. Malo stado, ne kažem da sam ja u njemu. Mislim, onog momenta kad se pričestimo, svakako jesmo, ali sve mimo toga, neko lažno posipanje pepelom, potpuni promašaj, mislim, najiskrenije. I zato mi je nejasno da neko može da da sebi oduška, da želi da se potrudi da bude bolji, a da sebi dopusti, na primjer, da tu jedinu istinu koju ima, to je susret sa Hristom, sebi dopusti da to bude jednom u, ne znam, dva meseca, jednom u mesec dana, jednom nedeljno. Dakle, živimo zaista život gde ne znamo kad je prelazak, kad je kraj, da ga ne zovem kraj nego prelazak, tako da zaista je luksuz da se to na taj način dozvoli. Svedočiti na taj način, u smislu da je to jedini način gde čovek može da tu realnost izživi, tu realnost Hristovog ulaska u ovaj svet i svega onoga što je učinio za nas, može da dovede do toga da onda i to malo stado u stvari nije malo stado, nego da je to onda ceo svet. Znaš, ako imaš nekog tamo sad starca na Svetoj gori koji se u ovom trenutku da ti ja razgovaram moli za ceo svet, njemu nije malo stado, sigurno nije malo stado. I njemu nije uzaludan posao, da se odrekao svega i da tamo sad ne jede ništa, nego da tamo roni suze za sve nas ovde. Znaš, ali sad naravno, jedan je ili ih ima, ne znam koliko, a čim sedim ovde ima ih, tako da. Jasno. Pa dobro, između ostalog, kako ide, sad mi stade mozak, molitva, ono, spasi me zbog... blagodati, a ne zbog mojih dela, ono, jer pa, ako je zbog mojih dela, onda je to dug, a ne dar. Tako je, pa nema, mislim, i ako je dobro delo, od njega je, ali zaista od njega. Nažalost, mi doživljavamo to da je to od nas, i onda otuda problemi, otuda ljutnje jednih na drugih, da se raspravljamo, svađamo, ne razumemo se, ja sam učinio nešto dobro ja, želim onda za uzvrat, zato što sam ja to učinio, da mi se vrati na ovaj ili na onaj način i ako mi se ne vrati, a ne vrati se, po našoj meri mi očekujem mnogo više, onda je to problem. Tako da, to je, mislim, nisam ja, naravno, ni dat da razgovaram o tome, ali to je prosto kao jedno svedočanstvo, zaista ono što sam malo pre spomenuo, da od kad se dogodilo, zahvaljujući naravno prvo mesto Bogu, pa onda nekim ljudima koje sam upoznao i s kojima sam počeo da se družim, da je doživljaj, da je u stvari liturgija centar našeg života i da se tu događa u stvari taj živi odnos sa Bogom, a ne u razgovorima, ne u nekom čitanju literatura raznih, nego baš tu u redu za čašu, da su se stvari promenile. Zaista promene, ne na bolje, što je interesantno, nisam bolji čovek, naprotiv, niti sam uspeo da promenim nešto oko sebe, ali sam negde, Gospod, ako smo se opredelili za njega i ako smo na taj način prihvatili da to bude opredeljenje, onda on daje po meri svakog čoveka. Onda, ne ja nisam merilo, nego on.
I to je onda neka zaista promena. Promena da shvatiš da nije ništa do tebe, nego do zaista do Gospoda. I do susreta s drugim ljudima, naravno. Pa sad ima, ja kažem, ono, mogu da sigurno kažem da me veru uvelo predavanje Atanasije Jevtića, Hristos jedino nove pod sunce. Da. I to mi je negdje, skoro sam nešto bio na TV Hram, pa sam nešto govorio tamo oko Vaskrsa i to kako mi vidimo kako sam i sam percipirao to nešto kad pričamo, nije čitanje knjiga, nije filozofija, iako ništa nemam protiv toga. Pa sam onda razmišljao kao ko je naš bližnji, ko nam je bliže, ko je ono, i onda mi često volimo te neke, sad mi zamislimo čoveka koji, ne znam, baš sam tada rekao, čita, ne znam, Hegelovu dijalektiku, pa mi možda nešto razmatramo sa njim i sve to super. Ali ne može niko da mi bude bliži, čini mi se, od onog čovjeka koji je sa mnom na brodu u nedelju, kakav god on izgledao, kako god se ne sviđalo meni kako se on ponaša, da. Jer on je na brodu, a on nije na brodu, ono, ne idemo istim putem nekako, tako mi deluje. Da. Ono. Pa jeste, mislim, eto, ali ne smijem o tome da pričam, iskreno ti kažem, ne kao ne smijem, nego prosto taj moment, ono što sam rekao, želje u stvari, da se negde doživi ta nulta tačka, zaista ne da pravo čoveku da se bavi drugim ljudima u onoj meri u kojoj to radimo. Svi. Dakle, kad kažem da se bavimo, normalno ne mislim da li ćemo pomoći nekome u nečemu, nego prosto da se bavimo tuđim životima, da se bavimo zašto je neko ko uradio, rekao, zašto ovaj to radi, da li je on na dobrom putu. Jasno, ma ne mogu sam postavio i sam sebi pitanja. Naravno, ne, razumemo se. U crkvi kako je moguće da to toliko vreme provodiš tamo da ništa nisi shvatio, ono, čovječe, ako ništa osnove ponašanja. Ali onda uhvatim i sebe, kako sam često, kao panj tamo stojim, ja nemam nikakvu ulogu. Ali onda opet, kad sam pričao s nekim prijateljima, pa kao šta da idem, nisam sad baš u fokusu. I baš sam to izgovorio, rekao, bolje da odeš i kao panj, kakav i sam jesam, makar će me založe tamo na nekom tom brodu, pa će to nešto da nekog da se ugreje, ako ništa drugo, ono. Da. Pa, to je, eto, sad da negde držimo neku liniju ovoga što smo se okupili, dakle, kao nekog ko se bavi, družim se sa decom, pa nešto razmenjujemo, neku misu, ajde, baš sad sa prvim, drugim razredom osnovne škole ne možeš, ipak si tu kao neki autoritet, ali već od trećeg razreda možemo da razmenjujemo neke utiske. Definitivno ovo što kažeš panj ili ovako onako, mislim da je problem što svi mi imamo neka očekivanja. I onda čak i odlazak u crkvu nam je, i odlazak na liturgiju i pričešće samo, očekujemo nešto. Opet, mislim da nema pogrešno, nije dobro, je pogrešno, nije bitno. Nego zaista može čoveka lako da prevari. Može da prevari jer, naravno, da li je Hristos opredeljenje ili je to neki naš trud, pa neki naš osjećaj, da li je, ja zaista mislim, trudim se da mislim ili da doživim da je to životno opredeljenje. Zauvek životno, ne celoživotno, nego zauvek životno opredeljenje. Pa makar kakav god bio. Kakav god bio, naravno, možemo sad pričamo o tome, do preko sutra da ko je loši čovek, pa da nabrajamo sad, ne znam ja šta, definitivno tako. Mogu da se ložim da sam 20 godina dobar, pa 20 godina prvog dana učinit ću nešto što će me vratiti 100 godina unazad, a ne tih 20 godina koji sam kao navodno bio dobar. Ali da li će me to promeniti kod, da li će nas promeniti kod Gospoda, ako će ga promeniti, onda to nije Gospod. Dakle, pitanje opredeljenja. Da li sam došao na liturgiju i da li učestvujem u liturgiji? Nikakav, naravno. Da li sam dostojan? Naravno da nisam. Da li na taj način treba da prenesem deci, da pokušam da prenesem? Mislim da da. Sve ostalo, ili ovo vaše druženje ovde koje divno imate, prosto, naravno, mora neko da povuče malo nekada, ali opet kažem, to može samo ako on to tako želi i ako on to tako. Naravno da mi neko pričao u 7. razredu osnovne škole, osmom, da ću se raditi, da ću predavati veronauku, da ću čitav život vratno biti u školi, rekao bi, daj važ. Ali eto, to je vrlo, vrlo interesantno. Jasno, daj samo prođu. Da.
Ja se nadam da ne pucaju vatromet kao i na ovoj proslavi. Uključili su vatromet po danu, mislim, kakva je poenta kad nije noć? Ja se ne... Jeste vatromet. Pa moguće, onda se to da ne, ajde, da ne priča, da ne osuđujemo. Deci. A to je i otac Aleksandar negdje govorio u tom nekom smislu, da, i to mi se mnogo dopalo, da je zapravo Bogu bilo šta naše što mi nešto tu činimo nepotrebno. Ono. Mislim, ni, ali mu je drago kad se mi potrudimo. I on to opisao kao kad njemu, njegovo dete, manje, veće, nacrta nešto. I sad to nema veze s mozgom što je ono nacrtalo. I bilo koje drugo dete da mu je donelo ili bilo koji čovjek rekao bi, pa druže, ti ne znaš da crtaš. Ali ti se oduševiš kao, jer to dete tebi nacrtalo. Ti se oduševiš ne tom crtežu, nego naporu da neko učini nešto. I on je to lepo opisio o liturgizaciji svih događaja, ako je u ime dobra, to jest u ime Gospoda. I u smislu, kako sad Bog ni nema istančan ukus za muziku, da je njemu zapravo, opet kako se mi vozimo, da je ovo nešto seljačko, ovo nije seljačko, da zapravo Boga veseli sve što nas veseli, dokle god mi to ne zloupotrebljavamo, opet jest, prema sebi. Sad bih volio da eto, progovorimo o Prizrenskoj letnjoj duhovnoj školi, tako tačno zove. Jest, da. Tako. Odakle ideja za to i tu ste vas dvojica uključeni? Trojica, da. Mislim trojica, ajde da kažem, tu je šira ekipa. Na prvo mjesto veroučitelj Darko Nikolić, njegova onako inicijalna ideja i želja da se što više mladih ljudi odvede, to jest da mi zajedno sa njima odemo na Kosovo i Metohiju, i oca Andreja, današnjeg, sadašnjeg igumana manastira Crna Reka, on više voli kaže dečanca, jel to da što jeste, da se eto pokuša da se organizuje neka duhovna škola, neko druženje na Kosovo i Metohiji, i onda eto prosto, pošto smo dobri prijatelji, sarađujemo već godinama po pitanju veronauke, smo zajedno eto ušli u taj nazovi projekat, znači Darko, Dragan Budimlija, veroučitelj i ja. I eto, ovo, ako Bog da, ove godine bi trebalo bude treći put. Prošle godine smo morali da napravimo mali presek zbog situacije, to jest malu pauzicu, tako da bi trebalo 20. jula, da ako ostane sve kako je sada, da ponovo nekih 50-ak studenata odvedemo, to jest kao što rekao, da zajedno odemo na Kosovo i Metohiju i da nekih 7 dana provedemo zajedno, upoznajući se sa manastirima, značajem Kosova i Metohije, to Kosovskog zaveta, o kome toliko pričamo, i da naravno mi nešto naučimo od tih mladih ljudi, da pokušamo da nešto saznamo novo od njih, ali prosto i da, eto, kao što smo rekli malo pre, mi posvedočimo neko naše iskustvo života u crkvi i bavljenja ovim čime zašto smo pozvani. Eto. A to su različiti studenti? Da, to su studenti sa različitih fakulteta, sa univerziteta iz Srbije. I sad ja sam ono, dve, tri devojke ukačio koje, ne znam, jedna je medicinar, druga nisam siguran šta tačno, da jako lepo govori o tome i šta ste vi radili i kako se to dešava i šta je. Ako možda opišete koje su to sve aktivnosti, pošto mi je ona opisivala da imate i uveče predavanja i razgovore na različite teme. To je koncept, eto, kao što kaže naslov, škola. Mi smo to negde prvenstveno osmislili da to bude učestvovanje u bogosluženju, u liturgiji. Imamo blagoslov, dakle, da svaki dan počinje liturgijom i imaju blagoslov da se pričešćuju na svim liturgijama svih tih 7 dana. Menjamo, da kažem, mesta, lokacije gde noćimo, uglavnom zove se Prizrenska jer je centar Prizren i počinjemo iz Prizrena i najviše vremena provodimo u Arhangelima, manastiru u Prizrenu, i u toku dana od aktivnosti jesu posete ostalim manastirima, posete Srbima u enklavama i predavanja, to jest razgovori sa, naravno, da kažem, ajde, najbitnijim faktorima, ljudima koji žive na Kosovo i Metohiji. Da li je to, evo, od skoro predsednik UNS-a Živojin Rakočević, da li je to iguman Dečana, iguman manastira Draganca, otac Ilarion, otac Sava, otac Andrej, kao i sada rektor Prizrenske bogoslovije, sa vladikom Teodosijem, naravno, i mnogim, mnogim drugima.
I naravno u tom opet razgovoru nije osmišljeno to budu neka suvoparna predavanja, već išao kao i ovaj razgovor, dakle da neko tu nešto kaže, neku temu, a onda studenti iznose svoje neka viđenja, pitaju, razgovaramo. Uveče imamo i razgovore sa nama, podelimo ih negde u tri grupe i onda, pogotovo što eto, te prve godine to je onako baš bilo pečatljivo, popriličan broj studenta nije, da kažem, u crkvi aktivno u smislu liturgijskog života, pa onda je tu zaista nas kao veroučitelje bilo uvek i imao uvek, da kažem, posla u smislu objašnjavanja svega onoga što smo prošli u toku jednog dana, a onda naravno neko lepo druženje i sve ono što uz to ide. A sad da sam ja neki stranac, šta bih mi rekao, čega je centar Prizren? Centar? Čega je centar Prizren? Sam grad Prizren, aha, pa centar, nekako bio si naravno, Mislim da svako ko dođe u Prizren da mu je jasno čega je centar, znaš. Ono, ako stvarno kad se pogleda onaj grad sa tvrđave neko, to je stvarno carski grad, a centar Kosova i Metohije, slobodno smijem da kažem, ne Metohije, nego i Kosova i Metohije, jer stvarno odatle sve polazi. Mislim, naravno, svi manastiri, cela Metohija, jasno je šta označava i šta znači, ali eto, taj Kosovski zavet jeste to bogosluženje koje se tamo odvija i opet ono što smo pričali bezbroj puta, da ne ponavljam, taj Kosovski zavet jeste opredeljenje za taj osmi dan, a to je učestvovanje u Carstvu Božijem. Dakle, sve ostalo, evo sad ova deca ovde slave, pa možemo da vidimo i zastave srpske i ja u šali volim da kažem kako sole i dižu tri prsta i pevaju neke kosovske pesme, ali ako to nije utemeljeno kao i ceo naš život na liturgiji, na susretu, živom susretu sa Hristom, to je zaista jedan promašaj. Promašaj ne zato što će Bog da lupa minuse, pluseve, sad Nemanja, ne znam, bio na liturgiji, njemu plus, njemu minus, nego mi ćemo izgraditi na osnovu toga jedan ozbiljan promašaj i onda kad dođe trenutak kada svaku životu treba da odigra jednu važnu ulogu, da da taj pečat, da to svedočanstvo o kome pričamo, biće ili neće imati snage, ili će uraditi na pogrešan način, ili će zaista biti da ne iskoristim neku goru reč od prevara, mislim, prosto prevariće sam sebe. Jasno. Meni je sve ovo jasno o čemu govoriš, a sad volio bih još malo da progovorim o Kosovskom zavetu i šta to zapravo to znači, jer negde kad se pomene Kosovski zavet, bilo da li od ovih što ti kažeš sole ili od ovih drugih što ne žele da osole, da, ništa, ne može se izbjegne da smo mi to neko malo stado koje je retrogradno, zatucano i nije okrenuto ka budućnosti. Da. Kakve veze ima Kosovski zavet sa budućnosti? Pa znaš šta, evo malo pre pitao si kako izgleda ta duhovna škola prizrenska i ta deca, ljudi, mladi ljudi koji se druže tamo sa nama i mi sa njima. Definitivno ono što jeste glavni highlight celog tog boravljenja dole i tog druženja jeste to učestvovanje zajedničko u bogosluženju. I to je i na prvom mjestu i na poslednjem i kako god da se završi dan i šta god mi da završimo i da li je prva duhovna škola pa druga sa raznim studentima koji nema veze sa ovima, dakle možda neko preporuči nekog prijatelja, to je na početku na kraju. Ili svesno ili nesvesno ili osvešćeno, ali to je. I to je, mislim, ono što smo rekli, vrlo jednostavno, skoro smo razgovarali, vjerojatno si to razgovarao već sa svojim gostima, o reči oprostiti, pa šta u stvari u korenu reči oprostiti, šta jeste, uprostiti. Dakle, zaista bi trebalo da uprošćavamo stvari i Bog je vrlo jednostavan. Vrlo jednostavan i vrlo jasno, onda da je hteo da bude komplikovan, Hristos bi došao, dao bi ne znam koliko zapovesti, dao jednu jedinu. Okupljajte se u moje ime, ja u vama, vi u meni, i početak i kraj. A to je ono što je Kosovski zavet. Knez Lazar se opredelio za tu čašu, ne za čašu bilo čega drugog. A onda iz te čaše proizlašu da on postane heroj, tako da bude i vojnik, i vojskovođa, i ovako i onako. I ne on, nego i mnogi drugi. Ali na prvo mesto je, mislim, znaš, sam naravno, da je bio i Sihasta, dakle,
To je ono što je opredeljenje, to je kosovski zavet. Sve ostale priče, kogod da ih vodi, to imam smelost da kažem, može to da bude i, ne znam, i episkop ili i predsjednik države, kogod, ako misli da je kosovski zavet neka druga teorija, to stvarno ne pije vodu, nego prosto nije to. Jer da je to, onda bi to propalo. Kao što su propale mnoge civilizacije, kao što su propala mnoga carstva, jedino koje nije i ne može je ono koje je od Gospoda, koje je večno. A to je opet, vraćam, to je liturgija. Mi to već sad imamo i tu mogućnost. Dakle, ne nedeljom, nego svaki dan, naravno. Svaki dan. A sad vidim, možda, ali ne bih volao skliznemo tu temu, da. Ali kako dođo smo do toga da skliznemo, da mi zaboravimo šta je najsvetije na ovom svetu? Odnosno ta čaša, pa onda dođemo s početkom prošle godine da upravo tu čašu preispitujemo. Pa, znaš kako, bez osude, opet, ne, naravno, pa ono što smo pričali, dakle, po dve realnosti, znači mi se rađamo u ovoj realnosti. Ok, krstimo se, uđemo u tu drugu realnost, ali dalje smo u ovoj. I sad, ajde, kako da se izborim? Mislim, na koji način? Mi naravno pokušavamo svojim nekim sposobnostima, a opet kažem, komplikujemo ga, a vrlo je jednostavno. Oprosti svakom, to jest uprosti. Uprosti svoj život, ne komplikuj ga, u smislu ne očekuj ništa. Naravno da ćemo očekivati ovaj, samo onako neka utopijska, ali to jedino može ako dopustiš onoga ko je takav. A ko je jedini takav? I sad pazi, a mi nećemo, nego mi hoćemo svojim sposobnostima da postanemo takvi, pa onda tek da idemo kod njega, šta će nam onda on? Da bi potvrdili to što već mislimo da jesmo, pa to je katastrofa. E sad, znaš, u kojoj meri imamo snage u ovom sistemu kakav jeste da zaista sebe poništimo i opet ono što sam rekao na početku, da se vratimo u tu nultu tačku, to je neka mi je Gospod u pomoć. Da. Stvarno. Pa to je opet lepo i meni najzanimljivije rekao otac Aleksandar da nam Hristos samo jedno poručuje, ostavite ljude na miru. Pa da. A sad, opet negde, sad šaltam se sa svešteno lice na svešteno lice, neke stvari ne možemo da ne znamo, jer opet to živimo u ovom vremenu. To je otac Gojko govorio, kako ta priča o nekom starcu koji je živio za vreme Turaka, on se tu molio, sve fino. I kad su njega pitali, pa kako oče gledate na ovo stanje, na ovu sad novu realnost, novu normalnost, kako se to zove, pa ovo na Turke, pa... I on je pitao kao, pa koji Turci? I sad otac Gojko, kako je vjesto, onako temperata, kaže, kako ne znaš koji Turci? Je ti neko silovan, je ti neko ubijen? Gde je ta granica sad, gde si ti samo tunjavi neki čovek koji se krije za pravoslavlje i pravdaš, jel te, svojom nekom duhovnošću, svoje nečinjenje? A gde smo mi zapravo pozvani, malo i na neku borbu? Da. Jer prvi redovi, koliko sam ja mogao da zapazim u crkvama, svi drže neke mačeve i nešto. Znaš šta, sad je opet ono što smo malo pre pričali, u kojoj meri, to jest iz kog razloga smo mi u crkvi, znaš, to je. Znaš, da li je, to je, mislim da je skoro patrijarh rekao i to mi onako, mislim, nije to prvi put od njega da sam čuo. Evo, šta je od crkve, koja je misija crkve? Da li zaista da se bavi humanitarnim radom, da li da se bavi, naravno, politikom, da li ovim ili onim, ili da svedoči osmi dan? Da. Znaš, ne, upravo to mi osvjedočim osmog dana i govorim, zato što, izvini, ovo je prošle godine isto od prijateljice, ono, koja je, jel te, isto pobožna, dobijem poruku, evo, ozbiljna debata na TV, o svetoj pričešti. I sad ja razmišljam kako bi izgledalo, već sam ponavljao ovo, pa se izvinjam ko sluša 12. put ovo. Da. Kako izgleda ta debata? Dođete vi, to je neki tamo naučnik i sad one provetamo nešto objasni. I vi kao, aj sad ti, Dalibore, pa ja verujem se sjedinjuje s čovjekom koji je živio pre 2000 godina. Da. I kako sad mi da debatimo? Odmah me vodi u ludnicu, ono, jer to nije osnovano nekim činjenicama. Da. Ja to ti kažem za iste stvari, za činjenje dobrih dela, za neku borbu. Znači, možda stvarno nekom Gospod ne da da ima taj dar tog osjećaja da on mora, da će on baš da bude taj koji će da promeni. Znači,
možda stvarno neko prosto niti ima snage, pogotovo u ovom vremenu, niti je dato, nekom jeste. Znaš, mi obično, ne obično, nego uvek merimo po sebi. Znaš, ja ću sad da se žrtvujem, spreman sam da nešto radim, evo, ja sam sad organizovali duhovnu školu, držimo TV časove, snimamo na TV hramu, online časove, ne znam, ovo piši, ovo piši, ona sad ovaj pored mene kao ne radi ništa, kako, zašto ne uloži neki, čekaj, ali možda, ne možda, nego ima neke kvalitete koji ne moraju da budu ti. Jasno, jasno, pa dobro, to onda dolazimo do opet one priče o bludnom sinu, kad je otac rekao ovom starijem bratu, pa to ti je posao. Da budeš normalan i da služiš, ono, mislim, valjda nisi očekivao neku nagradu za to. Pa dobro, to je sad pitanje više odnosa, ali da ne ulazimo u to, nego prosto kažem ti, ne znam, mislim da u toj nekoj polaznoj tači koja bi trebalo da nam bude svako jutro, kažem opet trebalo bi, ne da mi je, nije, nažalost, da zaista ustaneš i kažeš, okej, evo, novi dan, hvala Bogu na tom novom danu, radu života svakako, susreta s ljudima, svega ostala, ali hajde da ga živim kao da je stvarno poslednji. Poslednji ovde. I da onda, ne znam u kojoj meri bi u tom shvatanju da je to poslednji dan i da se spremam da zaista dam jedan odgovor šta sam i kako sam proveo ovaj život ovde, da li bi imao snage da razmišljam o tome kako ću da idem da se borim za nešto, ne mislim o fizički, nego koliko ću šta da uradim. Mislim da bi se pre zatvorio u neku rupu i plakao nad samim sobom. Znaš, i da iz te tačke. Sad, znaš kako, mi se vozamo svim i svačim i ovim i onim, pa onda to je i normalno da mislimo na ovaj ili onaj način i da ne, tako da, eto, razumemo se, mislim da. Sad je skoro govorio Patrijarh o tome, a sad ću da objasnim zašto to pitao. On je govorio o tome, o tim različitim stvarima koje dolaze sa istoka, zapada, tim pomodarstvima. Gledanje u jednu tačku bez da opet osuđuje, on je isto lepo čovjek rekao, pozdravljamo napor da se gledaju jednu tačku i da se ti izopštiš, da ne postojiš u ovom svetu ili da, ne znam, radiš nekakvu jogu ili ne znam nija šta i u nekom uzdizanju duhovnom, mnogo je tih priručnika za duhovno uzdizanje, instant, odmah i sad, u 10 tačaka i razno raznih tih stvari, opet koje prate to kroz različite guru, smirenja i ne znam nija šta. Zašto čovjek da ide u crkvu? Sad se opet vraćamo na to. Jer ako možemo mi sami, dosta ću, vjerojatno i sam poznaš mnogo ljudi koji imaju svoj odnos sa Bogom, kako oni kažu, i svoje nešto, i kako imaju svoje neke rituale, i opet imamo s ove druge strane, kako ti možeš se izdigneš tako što sediš na livadi i gledaš u sunce. Da. Kako, koje je opravdanje? A opet skoro sam pisao neki tekst, izvini sad što uzurpiram, jer opet slušam. Pa kao, evo, kreće vaskršnji post, sreda, petak, voda, sve isto. Ako bre čovječe isto? Ako je sve isto, ako svake godine, ako svaki post isto, što onda radimo? Da. Pa znaš šta, baš posljednjih godinu dana, tamo crkvica, tj. Kapela na Gardošu, na Zemunskom groblju, posvećena Svetom Dimitriju, pa eto, neki zaista neverovatan splet okolnosti, naravno ništa ne postoji slučajno, da se tamo sad okupljamo i da je tu neka liturgijska zajednica. Stvarno, ići u crkvu jeste da bi, naravno što smo rekli, neosporno i na prvom i na poslednjem mestu bili jedno sa Hristom, ali neverovatno je i po prvi put u životu sam osjetio da stvarno nisam sam. Niko da su tu zajedno sa nekim ljudima, mislim, i to je stvari lepota crkve. A šta će iz toga da se izrodi, vidjet ćemo, ali stvarno nevjerovatno. Da stvarno imaš nekih tu sad 100 ljudi koje neke, okej, poznaješ malo duže, neke prvi put si upoznao pre godinu dana, i sad imaš osjećaj da je stvarno deo porodice. Zato treba ići u crkvu, zaista. Naravno, ne spominjemo više, ono da pričešće podrazumeva se, ali to je ta čaša u kojoj su okupljeni svi zajedno. Hristos nije rekao ja, Nemanja, sam, nego da svi budemo kao jedni, dakle da zaista budemo svi kao jedni. Pa makar bilo to 2+1 ili 1+1, ali da, i to je stvarno nevjerovatno. Ne sad, to nema nigde drugde, ima naravno raznih zajednica gde su ljudi osjećaju
na onako lepo i korisno i ovako onako, ali ovo stvarno prevazilazi sve, ja ne znam to da opišem, iskreno, i ne znam, mislim, mogu samo da poželim da svako ne doživi kao osjećaj, nego da učestvuje, da se prepusti i da to ono bude neko zajedničko opredeljenje, pa ćemo, ne znam, vidjet ćemo gde će to koga da odvede, ali eto, da imamo neko valjda poverenje da on zna najbolje kome šta i koliko. Mm. A zanimljivo da je naslov razgovora sa tvojim bratom je nisi sam upravo. Aha, eto. Jer on je negde opisivao, pa osetio se, ja ga pitam, pa šta ste osetili? Pa osetio sam da nisam sam. Da. Tako da to je isto zanimljivo. Da, pa nismo definitivno. Ne može, znaš šta, mi stvarno, evo, baš danas sam, ne znam, četvrti raze sa decom sam razgovarao baš o, ajde, sutra Vaznesenje, pa koliko je to u stvari zaista najveličanstveniji događaj za nas i ni razlog što je nazvano Spasovdan, zaista se konačno dogodilo to spasenje. I baš pričamo o toj sabornosti, o tom zajedništvu koje proizlazi opet i opet iz tog odnosa sa Hristom. Mm. Nikako drugače. Možemo mi da imitiramo neke zajednice sabornosti ovako, onako, ali ako nije centar, mislim, jasno je, završit će se ovde. Ali ako je centar večnost, a on je to, onda... A koje su neka pitanja koje dobijate od tih mlađih ljudi? Od ove dece to je show, spektakl, mislim od ovih osnovaca, a od ovih studenta u Prizrenskoj duhovnoj školi to su onako ozbiljne stvari. Stvarno, tu sam ono što sam rekao, ne kao neka lažna skromnost, nego stvarno se postidao. Koliko čitaju, koliko su spremni za neko napredovanje, za neku razmenu misli i naravno ta otvorenost, da eto neka tri tu ortaka, da ih vode negde i da prosto imaju poverenja, mislim da je to stvarno neverovatno. Znači, ako ćeš, pa dobro, to je samo 50 studenta, ali mi, eto, imamo po 150-ak prijava za mesec dana bez ikakve reklame, bez ikakvog nekog tu sad širenja neke reklame ili, ne znam, najava, prosto, eto, čulo se, to je ljudi koji su, studenti koji su učestvovali, su to preneli, to jest posvedočili ono što su doživjeli. Naravno da je to sad milijardu nekih uspona i padova svemu tome, ali to ne može da se sakri. Istina ne može da se sakri, mislim naravno na Hrista kao apsolutnu istinu. Eto, a pitanja su ona koja u stvari postiču nas da to mogu da kažem slobodno i za sve veroučitelje, da stvarno se zapitamo šta mi radimo i koje nam je želja, koji su ciljevi u životu, kuda idemo i gde zaista želimo da se krećemo i da li se krećemo. A odakle misliš da se stvorila ta slika da u crkvu idu neki malo polupani ljudi koji imaju neku traumu i zapravo traže neku utehu, a pogotovo isto priča kod monaštva. Znači, kad se moj prijatelj zamonašio, bilo je pita pa kao šta mu se desilo. Da. Pa desio mu se Bog, po Bogu. Da. Pa dobro, pođu sad ono što si rekao malo pre, svi smo mi polupani. Dakle, čim smo ovde, gde smo, polupani smo, nema šanse. Dakle, često čovjek, imamo tu privilegiju da imamo crkvu u Beogradu, to je dve, ajde, ali ova Vaznesenska u kojoj se služi liturgija svaki dan, pa kad se ode tamo stvarno na te, da kažem, svakodnevne ove koje nisu vikendom liturgije, može stvarno da se susretne sa bezbroj ljudi koji ovako, za neko ko dođe prvi put, može da kaže, čekaj, ko su ovi ljudi, ovaj tamo plače, ovaj tamo se smeje, ovaj igra, ovaj nešto drži ruke gore, ovaj sedi, ne ustaje celu liturgiju, ovaj drži kapu, ovaj vrti brojanicu neku, ovoliku, ovaj onako, dakle stvarno onako, jedan brod ludaka, ali, znaš, ko ima pravo da kaže svakom u čast za sebe, da nije ludi, da nije polupan, to ja kažem, opet, kao što reče Hristos, jel, nije došao zdravima, nego bolesnima, tako da, svoje vrsno lečilište. Ali, ono što, opet se vraćam, da li očekujem i da li da očekujemo da zaista se dogodi magija, pa da od tog susreta zaista ozdravim? Ne.
Jasno. Ne. Ne. Mislim, ozdravljenje je tamo. A ovde... Ovde pitao samo opšti, da, da, da. Neku sliku opšti. Pa ne znam, eto, da. Ja mi, na primjer, interesantno je ova škola u kojoj predam je u centru grada, to ovaj, u Kosovskoj ulici, i sad, eto, brat ima tu studio, živimo u Bojca blizu i to su neki naši zajednički prijatelji, njegovi, moji, 15. godina već kako sam tamo, to sad već ono, da kažem, porodična škola, znamo se i tako, i onda ima puno porodica koje upisuju decu na veronauku, iako oni nisu, da kažem, verujući ljudi, prosto crkvu ne doživljavaju kao nešto što je ovaj, spasenje. Ovaj. I onda baš čuje da to kao, a, vidi, može neko i da bude i veseo i raspoložen i normalan, kako on, to mi često ljudi definišemo, pa opet da je u crkvi. Neka, definitivno je neka ovaj, slika o crkvi, o svemu tu što se dešava, dobro urađen neki marketing negativni godinama unazad. Mislim, to super može da se uporodi, ono, grčka, ruska, naša crkva, pa da se vidi kako yes. presek vernika i odnosa naroda prema tome. Da, ajde sad ne svalimo sve na komunizam i na sve, ali definitivno smo imali prekid kontinuiteta nekog, kao i u Rusiji, u Grčkoj toga ma nije jasno, bilo. Ma jasno, to je lepo je... Prota Dejan Dejanović govori o tome, da smo mi bili sjajni ne bi moglo ništa da prođe pored nas, da smo bili zagledani toliko u Hrista očigledno, pa, nismo da, i... Da. Ja sad drugo pitanje, bavili smo se sad tokom ovog predavanja, pa je pročitan tamo neki termin, a čuće se često u današnje vreme, ovaj, pre-religiozan i preterano pobožan. Mm. Da. Znaš čovjek pretera u to? Pa ne, ne. Šta to znači uopšte? Da. Kako ti vidiš na to? Pa znaš šta, kao neko ko, kao što ti rekao, nije to sad da bi ja to rekao, pa neko kaže wow, ili nego pričam onako iskreno. Dakle, kao neko ko se trudi da mu to zaista bude na prvom mestu. Kažem, trudim se, ne ide mi, jer da se trudim, verovatno bi sad bio negde, ko zna gde, ovaj, u nekom bunaru ili gde već, ali definitivno ne može da se pretera. Kako može da se pretera u odnosu ljubavi, mislim, to ne, ali može da se pretera ako je čovek u crkvi, kažem, iz ja tebi, ti meni. Ako je gospod jukebox, pa ti ubaciš tu sad neki novac. Ne, opet pričamo o opštoj da, kažem, pa opšta da slika. Neku... Tako da nije čudno da se tako doživljava to. Jer prosto ceo sistem života kako uđemo u ovaj svet je... Jer ovde smo, izvini, svrstani ko ide redovno svake nedelje ovaj, na bogosluženja, tu si automatski pre pobožan. Znači tu već nešto nije u redu sa tobom, jer, a onda se ja baš izgovorio ovde, to je kao da se davi 10 ljudi i ti spasi svih 10, a ne ostaješ makar dvoje da se udavi, onda kažeš pa on je previše spasao ljudi. Ono. Da. Kako može ono, pa valjda se, ako se spašaš, onda se spašaš do kraja, ne ide to malo ono nešto. Znaš, definitivno sve te izjave, osjećaj, doživljaj, znači možemo sad da sedimo, ko zna koliko ih ima već, koliko tih definicija i doskočica, poskočica ima, ne samo u vezi sa ljudima koji su u liturgiji, nego i po pitanju svih, ne znam da li navijaš za ovaj klub ili slušaš ovu muziku, stalno ima neko obrazloženje zašto nešto nije normalno ili dobro, ali evo, da se mi bavimo sobom, pa nek priča ko šta hoće. Mislim, definitivno, ne može da se sakrije. Istina, Hristos je pobedio i to je definitivno. Ali stvarno je pobedio. I to može samo da bude malo nejasno i da bude žao. Zašto, ono, iz najsebičnijih razloga nadaberemo pobedničku stranu. To je malo čudnovato. Mislim, ložimo se na to da stalno budemo u pravu, da stalno budemo ti koji hoćemo da budemo najbolji u svemu, da pobeđujemo, da se nadigravamo, takmičimo, a imamo pobednika već gotovo, to je završena priča, već 2000 godina znamo to i mi dalje biramo gubitničku stranu, to je i tražimo opravdanja za to, malo je smešno. Mislim, onako nije malo, puno je smešno, ali dobro. Fino. Da. Kako misliš da će se razvijati dalje vaša škola?
Da, misliš na letnju duhovnu. Pa, znaš šta, mi smo negde imali ideju da se to proširi, jer smo videli da je interesovanje zaista veliko i da to ljudima znači, da li se nama naporno, pa negde jeste, da uključimo još više ljudi, veroučitelja, prijatelja. Međutim, eto, za sad je blagoslov da to bude ta jedna, da nazovem, tura u toku letnjeg ovog perioda. Imali smo virtuelnu, što onako smešno zvuči, duhovnu prizrensku školu preko Skype-a. Ne Skype-a, lupio sam. Ko je sad ovo što se koristi? Zoom? Nešto, Zoom, nešto, da. I neverovatno, ja sad da ne lupim, ali za tih 7 dana predavanja mislim da je oko 300.000 ljudi pratilo sve ukupno. Da, tako da, eto, sad da kažeš kako, pojma nemam, da li neko uložio neki trud, nije realno, ali prosto se otvorilo i samo, opet ponavljam, iz opredeljenja. Dakle, onog momenta kad budemo to doživeli i shvatili da je to moja zasluga, da smo mi ti koji zbog nas to funkcioniše i da će to meni doneti neko dobro ovde, ugasit će se. Ugasit će se, stvarno će se ugasiti. Opet kažem, ne znači da je to sad čovek koji tako živi, da je on dobar i da je bolji od onog drugog. Jasno. Nego prosto je, eto, opredelio si se. Znaš, sad da sedneš, da se opredeliš, da trčiš svaki dan, normalno da ćeš posle 100 dana trčanja imati više snage i mogućnosti nego ja koji ne trčem uopšte, ali tako je. Dakle, da ako se onaj opredelio da bude sa Hristom svaki dan, da bude u redu za čašu, neprekidno, onda normalno da će iz njega izaći nešto što će svedočiti o tome o čemu se opredelio, mislim, prosto je jednostavno. I onda to nije ono što smo rekli na početku, nije pozivamo jedni drugi, nego zaista svedočimo. A šta je to što si ti, šta ljudi generalno ono ponesu iz tih susreta dole sa ljudima koji žive u enklavama ili na Kosovu i Metohiji? I da, vidiš, to je interesantno, to je dobro pitanje. Smo baš skoro se videli sa nekim studentima koji su bili prve godine sa nama i onako vrlo interesantno je baš ovo onako, što sve vreme pričamo, a to je da su oni 7 dana negde im je, hajde, ne mogu kažem nametnuto, ali definitivno niko od njih nije očekivao da će morati da ustaje svako jutro u 5:30, kažemo da je svako jutro počinje liturgija, ali to čovjek koji nije u bogosluženju redovan i koji, dobro, vratno može se prespaviti. Međutim, ponesete, sad vidiš, ustalo 30 ljudi, ajde da budem i ja, i onda to tako krene dan za danom, i onda se ispostavi da u stvari svih 7 dana smo, kao što rekao, dan počinjemo liturgijom i pričešćem. I naravno, ta euforija, i uvijek mi podsjeća na ono priču iz Gecimanskog vrta, kad Hristos kaže apostolima da je telo srčano, tako da je duh slab, u stvari da je, kako ide, stavimo mi mozak sad. Da je telo slabo, da kad se uspavaju jeste, to. Jeste, da, je li tako da je telo slabo? E, to je to, znaš, kažeš, baš su lepo rekao, kaže, mi smo se vratili sa Kosova i Metohije, bili smo u prizrenskoj školi, kaže, ta euforija tog zajedništva, tog, znači, toliko držalo, onda ajmo na liturgiju pa sledeće nedelje, pa i tako jedno mesec, dva, i onda je to krenulo polako da se osipa, da, i to samo pokazuje, u stvari, kod svih nas koliko je bitno da čovjek zaista bude neprekidno budan, ne može da se, naravno, da bude preko cele godine svima nama duhovna prizrenska škola ili... I onda smo mi negde stvarno, posmatrujući njih i te njihove komentare, videli, zaista njih puno, ne mogu sam da kažem koliko, ali možda i više od pola, i posle toga je redovno u liturgijskom životu. Jasne. I to su neka pobeda, ne znam, i opet kažem, niko nije bolji, lošiji, ali jednostavno, eto, to što su osetili, u smislu doživeli, ali istinski doživeli, ne ono nekog osjećaja, sad mi je lepo, sad mi je, znaš, kako može bude lepo, čovjek preplače celu liturgiju, šta je tu lepo, ali je definitivno bio jedan dobro seme za, kažem, vidjet ćemo, ništa, ne sme čovjek da tvrdi ni da govori, ali prosto lepo je, tu je gde smo, i daj Bože tako i ostane, pa sad. A se, isto to bih se osvrnuo, jedan prijatelj mi je opisio kad je bio isto dole, pa su svraćali nešto, su nosili neku pomoć u enklavama. I te susreti sa tim ljudima koji žive dole, on mi je opisao kao, pritom nikad nisam bio. Onda sam shvatio da na 3 sata od Beograda neko živi u kavezu,
a da je zapravo slobodniji mnogo nego ja. E da, to smo isto imali taj osjećaj, da. Međutim, ajde, znaš kako, ja iskreno da budem, ne volim da tako idealizujem nešto, da pravimo neku romantiku. Dakle, čovjek u kavezu i koji nije u kavezu, on je dalje čovjek koji živi u ovom vremenu. I on ima svoje ludorije i on je polupan isti kao ovaj. To je definitivno. Sad ne pravimo kao, znate, ljudi na Kosovo i Metohiji, da ispada, oni su enklavi, sad su oni bezgrešni. Naravno da ne. Ali definitivno, se osetilo da mi svi smo se zajedno sa njima osjećali slobodnijim. E sad, postoji tu jedna začkoljica ozbiljnog tipa, to je kao i ono odlaženje na Svetu Goru, pa ode čovjek dva dana na Svetu Goru, kao uvrate, resetovao sam se, pa to, i to zaista tako ode na Kosovo, eto, osjećao sam se slobodnije. Dođi pa ostani da živiš, pa da vidiš šta je problem. Yes. Znaš, ovo, zašto bi ti imao neki problem sa ostalim, zašto bi ti imao neku teskobu kad ti znaš da ideš iz udobnog u nešto što nije udobno i da ti kao malo, i vraćaš se udobno. Znaš, čekaj, što bi imao neki problem? Super, vidi to tamo, pa ćeš ti da se vratiš ovom. Mislim, to je... a mi stalno imamo, to problem sa Kosovom i Metohijom jeste taj što to često odlaženje ili jednom godišnje, misli čovjek, i sad odem dole, ja doživio sam to, kako je to fino. Međutim, i zato smo izbegavamo da tih 7 dana ne bude bogosluženje, nego zaista da to bude ono što je na prvom mestu. Šta će se desiti iz toga? Da li će neko da se svidi tamo neki manastir pa će možda poželiti da ostane? Da li će neko vidjeti neku porodicu pa će imati mogućnosti kad se vrati u, da kažem, centralni deo Srbije ili na sever, da pokuša da pomogne na ovaj ili na ovaj način? To zaista se ne mešamo, ali da znamo šta je, odakle sve potiče. Mislim, sve ovo, kažem ti, ostalo onako je vrlo klizav teren zbog toga kakvi smo. Jasno. Sad imamo tri standardna pitanja koje svima postavljamo, a prvo se tiče prava i pravednosti, kako vi gledate na pojam pravde, to jest ti. Da. Nešto sam poprilično osetljiv posljednjih dana na to, a prvi nisam pravedan, pa onda ne znam da li imam pravo stvarno da komentarišem to, ali najiskreni, znaš, stvarno nisam pravedan. A voleo bi da jesam, i voleo bi da ljudi s kojima se živim... A šta je to što niste? Mislim, šta je pravda? Pa pravda jeste živeti po tim nekim istinama koje nam je Hristos ostavio. A vrlo je jednostavno, oprosti. Dakle, stvarno je jednostavno, to je pravo, a stvarno oprosti. Ne uprosti na papiru, nego stvarno uprosti, ne komplikuj, nemoj, evo možda, dajte, najbolja definicija pravde jeste, ne možeš da pomogneš drugom, ali nemoj da mu odmažeš. A definitivno odmažem ljudima i te kako svi to zajedno radimo. Nadam se da ima neko ko to ne radi. Ima divnih ljudi, naravno, ali eto, i koji se trude da žive pravedno u tom smislu i da zaista jesu pravedni, ali, kažem, generalno, ako bismo sutra ujutru rešili da zaista više nikad nikome ne odmognemo i da uprostimo stvari, ovaj svet bi, ne samo da bi se promenio, nego bi počeo da se vrti na drugu stranu. Ali zaista verujem u to, da bi počeo stvarno da se vrti, ali kad bi svi rešili. A moguće je. Mislim, ako ja rešim ujutru, sutra, ako ti rešiš, okej. Ali ne da teramo druge da reši, nego prosto, evo, ja rešam za sebe, a ti za sebe, pa ćemo da vidim. Ali ne ide mi, kažem ti. Dobro, trudit ćemo se. Pa... Drugo pitanje se tiče herojstva ili junaštva i šta za vas, to je za tebe, znači taj pojam i da li srećete junake? Da. Pa to, ne znam da li si ispratio, već na sahrani, to je da li je bilo opelo ili je na 40 dana, sad već... Da, mislim da je na 40 dana. Aleksandar je, brat, besedio, pa je baš spomenuo male heroje, to je one koje ne vidimo svaki dan, koje zaista. Znači, ja često volim da na časovima veronauke da spominjem decu u Africi. Više sam se popeo na glavu ovim mojima u školi, dobro, više, dokle. Ali ja kažem, evo, sad smo održali danas čas i mi smo pričali, sve nam je zabavno i super, a za vreme jednog časa ne znam koliko je deca u Africi umrlo od gladi.
to su heroji. Oni ne mogu kažu da se raduju životu, da ovaj svet lep. Mi kažemo, Bog je stvorio ovaj divni svet, ali tako, ako oni mogu kažu da je svet divan. Ako se rodio u gladi i umro u gladi sa, ne znam, 5, 6, 7 godina, to su zaista heroji. I oni su u Carstvu Božijem, naravno, svi. To su pravi heroji, to su sveti ljudi. Pa, isto sam to negde govorio, ovaj, i moje viđenje da smo svi rođeni sa istom startnom pozicijom ako nam je cilj da budemo sveti. Da. Čak je možda i teže ovom što ima bolju poziciju startnu, ako je na Manhattanu negde i malo se zavoza u svom autu, malo je teže, ono, mnogo je veza. Da. Pa da, ali eto, ima heroja, kako nema. Nisu mi heroji stvarno, ovaj, tako neki velikani, u smislu ima puno tih ljudi neprimetnih koji su stvarno heroji. Mm. Stvarno jesu, naravno, eto, ne možemo da ne spomenemo sad neke tu velike episkope, mitropolite koji smo imali sreću da živimo u njihovo vreme, to je svakako, mislim, to glupo je bilo ne pomisliti na njih, ali mali ljudi, ti mali, nazovi mali ljudi. Ja često sad baš pričam sa drugarima na tu temu, koliko sam sebe uhvatio da volim sebe u ulozi koju imam u crkvi, znaš. Čitav život sam ono, tu kao otac sveštenik, pa završiš školu, odmah pevnica, ti pevaš, neko te gleda, pa si vručitelj, ti nešto predeš, pa te znaju odavde, pa te... A šta je, zamisli sad, oni neki čovjek, bez milion drugara koji su u crkvi, koje niko ne gleda u smislu, evo, ovaj sad peva, znači ne učestvuju tu svojim prisustvom kao zajednica, ali nisu neko ko sad prilaze svi, znači se javi, tako je. Zamisli da sam ja sad njihovo mesto, pa ja bih se vjerojatno smorio, vjerovatno, ja ne znam sad, stvarno ne mogu to da uopšte. To su heroji. Znaš, dođeš na bogosluženje i ne razumeš ni jednu reč. Tamo neko brzo to kao ja pevam, a meni lepo, ja znam šta pevam, ali on čovjek, znaš, i stoji još kao 2 sata i čeka da priđe. Mislim, to stvarno herojski. Znaš, da odeš od kuće, možda nije cela porodica tu, žena neće, muž hoće, deca ne mogu, odvojiš se, odvojiš neko vreme možda koje bi odmarao, možda bi, ne znam, potrošio na bilo šta drugo. Stvarno herojski čin. Pa jeste, a to malo pre si isto rekao, ono, možda mi ne znamo ni ime ni prezime tog čovjeka koji se, mislim, ne znam sigurno, koji se u ovom trenutku moli za ceo svet, tako i plače, je, pa, i raspinje tako se. Tako je, to imaš super, kod ja mislim da je starac Jefrem, onaj što je bio u Gulagu, pa ono kad je umro, pa Bogorodica ga uzima za ruku i voda ga po logoru, i onda on ono vidi toplotu ljudskog srca i onda pita kao šta je ovo, kaže, vidi koliko tih sa veš, tam, crvenim, kao... tom energijom, pa kažu, to su svi ljudi koji su verujući, koji se mole, pa kažu, kako ih je ovoliko, kaže, ja sam mislio da sam ja jedini i da to imaš jedan, kaže, pa to je zato što mi mislimo i gledamo iz naše perspektive, onda ga vraća, onda se on tek još dodatno menja i tako. Pa meni isto bilo ono kad sam bio mali, nekako sam se ono, mogu reći, nervirao, ono, jer Srbija prepuna spomenika, ne zna nam junako. Dakle, malo će, vi ste voli čoveku, zapamtite ime, kako ne zna nam junako. Da, kasnije smatiš da su to ljudi koji su se žrtvovali tako, radi žrtve, radi izbora da se žrtvuju. Jer to je opet i otac Gojko govorio, da to nema baš primjera u svetu da neko ode u goru ekonomiju, gore uslove, samo da bi održao nešto što ne može da objasni. Pa odeš ti u brda, u neki krš da živiš, da, jel te, ne bi, ne znam, imao neke olakšice, ne znam nija šta, samo da bi mogo da ispovedaš veru. Da. A pritom ti ljudi sigurno nisu bili svesni toga da to rade na svesnom nivou, niti su oni to nešto čitali, pa su saznajno to izgledali. Pa ti možeš to da prebaciš i na neke međuljudske odnose, znaš. Ja često divim Aleksandru mom koliko je spreman da postrada samo da bi došao do istine. Znaš, to su stvarno herojski ono, poduhvati, znaš. Ja nemam, prosto nemam taj dar, nemam tu osobinu. Znaš, preću da prećutim, da se sklonim, da ne znam, pa kako, po cenu svega. Po kakvu posla, novca, ovoga, onoga, istina ili ništa drugo. Znaš, stvarno, znaš, ima puno herojskih činova, delatnosti kod ljudi koje stvarno možda ne primećujemo. Ne možda, nego sigurno. I poslednje naše malo apstraktnije pitanje jeste poimanje sreće. Šta za vas znači pojam sreće? Pa da, ne znam. Ni to ne znam, ništa ne znam. Pa...
Znaš šta, stvarno ovaj, to svako ko malo, da kažem, zagrebe u tom nekom pokušaju živog odnosa sa Hristom, menja se ta percepcija šta je to sreća. Znaš, možda, ajde, da ne filozofiram, mislim da sam najsrećniji kad mi je prekinut tok misli. Kad zaista ne mislim ni o čemu. Mislim, kad ne mislim, ne dozvolim da misli ove realnosti ovde me okupiraju biće. A to su retki momenti, zaista. To je baš retko i mislim da je to stvarno jedino, mir je u stvari sreća. Mir je to, eto, spomenuo sam da se okupljamo u Zemunu i onda tako ovaj, malo ranije kad se pojavimo tamo pre liturgije i to groblje je. I onda se osjetiš tu mir i neka nevjerojatna sreća, sad mislim, apsurdno na groblju si, jel? Izvor bola, tuge za većinu ljudi, jel tako? A u stvari je nevjerovatan mir i onda kažeš, pogledaš i onda svesno si da su ti ljudi dalje živi, oni postoje, ali nemaju više taj misaoni tok koji mi imamo i nemaju opterećenost ovo ovde. I onda u stvari vidiš kako to utiče na tebi i onda uvek si najmirniji na groblju. Pa sličan utisak imam, pošto idem ovde na Topčiderskog groblja pa, u crkvu, da, pa da, da, deca da, trče oko spomenika, ljudi razgovaraju. Da. A opet nam usetim čija je misa, ovaj, u deo je molitve, čini mi se, ovaj, Gospode, oslobodi me svih sećanja, osim sećanja na tebe. Pa da, da, eto. I mislim, znaš, ovaj, pretpostavljam da ovaj, ove razgovore ne gledaju samo ljudi koji su u crkvi, nego da to jeste poenta da gledaju sve ostalo, da ne zvuči stvarno onako nekako malo, ovaj, sve ovo što pričamo, što ja pričam, a verujem i ti, jeste negde, zaista samo pokušaj, trud. Skoro smo imali neku emisiju na Slovo ljube, pa bilo pitanje, to je Nemanja ti kao veroučitelj, kao verujući čovek. Ne. Ali zaista ne. Ne mogu kažem da sam čovek koji pokušava da veruje. Jer da verujem, ja bi mogao tako da kažem planini da se pomeri s leva na desno, pošto to ne mogu definitivno. Ovaj, onda zaista, znači, hrišćanin u pokušaju. Slično sam definisao da. Sebe. E sad, znaš šta je, to kad si u pokušaju i to je odlično. I to je super, ali naplašim se da mi je većina ono, života Nemanje koji flertuje sa hrišćanstvom, znaš. To je katastrofa. Pa dobro, to je prosto rekao i dopao mi se Denzel Washington, ono kao, ako se motaš dovoljno dugo oko ovaj, berbernice pre ili kasnije bit ćeš ošišan, tako da ja negde verujem ako se motam tu oko crkve. Pa dobro, da, da. Možda me očeš resta bude spašen. Da, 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 da. Ne znam, ja sam baš ono sa ovim, tu ovi dolaze kod te, mislim ovde, družite se, tako često pričamo na tu temu, pa onda, kažem, stvarno, ovaj, hajde da se poverimo onome koga znamo da zaista jeste ključ svega. Znaš. Pa jeste, bar mi koji, eto, dato nam je, imamo tu sreću, da kažem, ako to može tako da se nazove, taj dar, da eto, neko, zahvaljujući tome što je tamo neko siromašno dete iz nekog sela Brdarice poželalo da upiše bogosloviju, pa sad neka dva njegova sina tu mogu da se prave pametni, da sa kao mi smo nešto mudri, da, ali tamo neki je toliko iskoračio da je to nestvarno. I sad samo u odnosu njega idemo ozbiljno nazad. Ali ajde, to je sad neka naša ovaj, lična priča. Ali da ako vi već koji nam je dato, zašto ne bismo onda zaista bili to? Pa ćemo onda stvarno da svedočimo. Yes. Ne može da se ne svedoči, prosto ne može to da se sakrije, ne može Hristos da se sakrije. I da onda iz te tačke, pa da li će da bude neka milostinja, da li će da bude neka žrtva, možda sutra bude neki rat, pa stvarno postradamo, braneći veru, ne znam, moguće. Ili ćemo pobeći, pojma nema, ali ako smo tu, eto, to je stvarno, mislim, možda zvuči dosadno i već ono, kao, pa dobro, da, ali nema drugačije. Evo, koliko imamo godina, nisu to sad ne znam ni koje godine, ali da nisu, da nisu. Za nekih, eto, da kažem, 25 godina, gde si kao svestan u svoje neke 15. Gde se nešto dešava oko, dakle, za 25 godina, sve što sam pokušao sam nešto, da to viđenje, toga nema ništa. Ali zaista nema ništa. Pa naravno. I još ako sebe naložiš da je to wow, da je to stvarno dobro, pa to je tek onda propast. Jest. Pa i onda, a tu je.
Znaš, tu je, i pa tu, tu je, to... i tu je, i tu je. Tako da, eto, ne znam, uvek ovo kad tako pričam, da pozivam opet sam sebe, da stvarno sveću sutra ujutru da se prispitam. Kažem, stvarno imamo tu sreću, evo živimo u Beogradu, da imamo. Že je nedelja, ne nedelja, evo sutra je okej, okay, vaznesenje, četvrtak, imaju petak, liturgija ima subota i bit ću ponedeljak, bit ću utorak. Opet kažem, ne da bi dobijali pluseve ili minuseve, nego zato što to, ne znam. Ja, kako ti kažem, verujem ti kao čoveku, ali ne verujem sebi, jer znam čoveka kao, znaš, a Hristu stvarno može da se veruje. Mislim, i sad ako je ja sa Hristom ili ja bez Hrista, mislim, glasam za ovo prvo svakako. Yes. Ne ja, nego svi mi zajedno, naravno. Tu može da dođe do nekog nešto. Da li je trud, da li je neka žrtva, da li je neka hrabrost, da li je, koje su već, ono, pravednost, ili tako, ili nešto, ali jedino tako, ostalo. Nemanja, hvala puno na ovom razgovoru. Ništa, hvala, hvala tebi. Želim ti dalje, to želim vam, svima vama ko radi, puno uspeha oko ove letnje škole duhovne i želim eto da vam se ti đaci neki, možda bivši, vraćaju, ne da se zahvale vama kao vama, nego da se zahvale na Bogu. Da, pa eto, toga već ima i ono nije kao neka lična satisfakcija, nego prosto, okej, Hristos je to je njegovo. Mi su stvarno tu neki ono provodnici, ne sad nešto kao skromno, zaista smešno trude. Stvarno, vrlo jednostavno, vrlo jednostavno, hvala mu na tome, što eto, smo mi tu kao sad neki koji tu mogu tako nešto. Hvala tebi na pozivu, nadam se da nisam previše smorio, ali i da jesam šta da radimo, tako je kako je. Ali eto, ne znam, vrlo je sve jednostavno i to mi je neka želja, da i vi sa vašim projektima, trudom i radom ne komplikujete, nego da stvarno bude, da oprostite i da uprostite, to je. Eto, hvala ti. Hristos Vaskrs. Zaista.